Poštovanje, dragi prijatelji, gledač sistema Info. E sad, idemo malo u životne priče, to jest naše priče. Ovo je jedan poznati serijal naših priča. Imamo gosta današnjeg, interesantnog, i vezan je za moj deo života, onog boravka u Nišu, kada sam služio vojsku i kada se sećam po jednom fenomenalnom životu i prijatnim ljudima, dragim ljudima, Nišlijama. I danas pričamo o Nišu, sa nama je Bob Sotiro Niški. Zdravo. Dobro nam došli u emisiju. Hvala, dobro vas naš. Hvala što ste se odazvali našem pozivu, pa evo, krenut ćemo da pričamo početak vaše karijere u Nišu. Kako je to izgledalo kada ste imali 13 godina, imali ste dosta ljubavi, muziku, a sad ćemo mi da krenemo onu drugu ljubav. Šta vam se izdešavalo? Pa ja sam rođen u Nišu 66. godine u jednom specifičnom kvartu. Specifičnom, Durlan, koji je ostavio svoje neke legendarne, eto da kažemo, možda čak i istorijske korene u Nišu. I nadaleko su se čuli Durlanci. Čuli su se, to su bili svi... Ja mogu da potvrdim i... Sve su to bili dobri momci, momci sa puno čuke, momci koji su rasli na asfaltu, momci koji su imali svoj kodeks, od njih si mogao šta i da naučiš. A Niš kao Niš, eto, drago mi je da te vežu lepe uspomene za grad, to je grad koji ima dušu. Da, baš grad sa dušom. Ljudi su pitki, dobroljubni, ljudi su stvarno... Ja pamtim Niš kao jednu familiju. Jeste, baš tako. Imalo je taj osjećaj jedne familije. Da. Da. Bukvalno da ne osjećamo se kao stranci u tom gradu, da, svako jer je... sa Nišlijama osjećamo se jedan deo njih. Bravo. Znači, prihvaćeni smo kao da smo godinama živjeli sa njima. Nišlije su tipični ljudi, što ne možeš da sretneš, ne kažem ja da u Srbiji nema gostoprimstva, svi smo mi Srbi gostoprimni, ali nešto sam Nišlije i što sam rođen u Nišu, odrasao u Nišu, Niš ima svoj način života, ima onu staru čaršiju, ima staro poštovanje. I ja ga pamtim stari Niš, naprimjer glavnu ulicu, Kaldrmu, pa onda te novogodišnje noći kada su se prodavale ispred petarde, čestitke. Sve se to danas izmenilo. Hoću da kažem, Niš kao Niš je ono što ja nosim u srcu od uvek. I najlepše se osetim kad sam u Nišu, među svojim prijateljima, u svom gradu. Tad je, u moje vreme u Nišu su postojala tri kafića. Mačak, Švajcarija i Bolero. Potom je to počelo da niče kao pečurke. Više, zašto ti to kažem? Niš se više svodio na kafane. Da, oni stare bojemske kafane sa dobrom muzikom, gdje se dobro jelo, pilo. Da. I sećam se, ja sam bio vojnik, ti stari mangupi kad se vraćaju sa terena, vidite kao vojnika, pogotovo na aerodromu, tri kafane romske, plaćali da jedeš i da piješ i sve to. Nije postojao čovjek koji je ušao u kafanu, to se seća. To se seća da ako zatekne da sede vojnici za stolom, da im se ne nazove Turapić. Yes. Bez obzira, nisu se znali, ali se poštovalo. Ja sam međutim imao loše iskustvo sa tim vojnicima. A, dešava se kao i svugde. Sa pokojnim Luletom, sa... Luletom, ispala je jedna tuča u kafiću Bingo, koji je držao Rade, on je posle držao Riblji restoran. I šta sam tad imao, 14 godina, 13, 13 je to kada ste završili na Marici, ne, to je kasnije, bez padobrana. Ne, to je mnogo kasnije. Da. Ovo je prvi put kada ću ja doći u koliziju sa zakonom i kada se moj život naglo menja. Inače, potičem iz fine porodice, dobro stojeće u Nišu, za to vreme i za ovo vreme danas, dobro stojeće. I veoma patrijarhalne, uljudne kuće. Međutim, eto, malo pre si rekao Durlan, sve je to Durlan nekako okrenulo na glavačke, na opačke, pa je to okrenulo... To je taj duh Durlana. Da, duh Durlana. Šta sam teo da ti kažem?
Da čovjek mora se bori na drugi način. Pričali smo o vojci. Eto, to je na primjer moj prvi okršaj sa zakonom. Ispala je jedna tuča zbog devojke, ušli smo u taj kafić. Tu su bili neki bosanci, vojnici, počeli su da dobacuju jedno drugo. Bio je Švaba, autoprevoznik, pokojni Lula i ja. Ne mogu sad svih da ih se setim. I onda smo ih uljudno opomenuli, čak mislim da smo ih nazvali Turu Pića, da mislim da je Ruletova devojka bila u pitanju, da su počeli da dobacuju drsko neki bosanci, vojnici koji su tu služili vojni rok. I onda je ispala enormna tuča. Oni su skinuli opasače, znaš kako je to kad... Da, kad skineš opasač. Palka, pa se napravi ona kugla. Međutim, to je vreme još komunizma. Tito je umro, ali se zadržao. To da, ostalo je ono... Tako demokrat. I tako da sam prvi istražni zatvor doživao tad, u toj tuči sa vojskom. A kako kasnije dolazi do tog da ti sa drugog sprata, ne koristeći padobran, uplašiš policajce koji je dremao u marici, skočiš mu na to maricu? To je već... Već sam postao formirana ličnost, hoću ti kažem. Nekako u to vreme sve te niške mangupe, sve sam ih znao, sa svima sam se družio. Tu je bio Joca Grubljanac, on je bio ovde u Parizu, pa je bio pokojni Lule, pa pokojni Aca Krastavac. Pričali smo Peca Keleš, sa njim da, sam odrastao. Da, to je legendarna familija Keleš. Da pozdravimo ja Pecu. Pozdrav Pecu. Ja sam više bio prijatelj sa njegovim ocem, sa Nešom. Da. Peca je isto legenda grada Niša, eto sad ima... Army shop, butik vojne opreme. Često se sretnemo u Nišu. Zadnji put sam ga video na Dunavskoj pijaci. Nažalost, preminula mu je i majka Bojka, koja je bila i meni maltene majka. Ja sam se više družio sa njegovim mlađim bratom, sa Borkom. Da. Znao sam mu i pokojnu babu, Bobarajnu, oca Kelešovog, on je dole kod ekonomske škole imao kuću, ja mislim da sad tu Borica živi, Borko, njegov rođeni brat. I ja sam odrastao uz Keleša, uz pokojnog Sretu Mikavića. Tu je bio i Tumbe Glavonja, pa onda, eto, često sretnem Cajzlu, onda, šta ja znam, umro je taj Zoran Mandov, taksista, on je umro, preminuo je. Pokojni Mare, taksista, Drda Albanas, tako smo ga zvali, to nije bio Albanas. Šta sam teo da ti kažem? Onda, Asena Nakijev, on je sad u Vranju. Hoću da ti kažem da je Durlan imao svoje momke koji su važili u gradu. I zna se, kad Durlanci siđu u grad, to već nije dobro ni za grad, a ni za policiju. I onda smo mi uspeli da izgradimo imidž tog grada, adekvata, koji je slovio i dan danas slovi. Mada su se vremena promenila, više nisu ti isti. Ja sam rastao na nekom drugom asfaltu, danas kad odem u Niš, dosta se toga promenilo, nisu to isti ljudi, nisu to, kad pogledam mlađe generacije, bez časti, često im kažem, često tako pričam sa decom mojih prijatelja i onda im kažem, sve ono što smo mi uspjeli da izgradimo, vi ste uspjeli da userete. Da, klasika, to je u svakom gradu. A to je ono što si ti rekao. Da, te omladine u svakom gradu uspjela je da se uništi. Pitaš me za stari Niš, evo ja ću ti kažem, i to Nišlije znaju. U to vreme, kada sam rastao u Nišu, bilo je narkomana, mogo si da ih izbrojiš na ruke. To je bio Štiglja, Fiksi, Mala Mira Džeparoška, Žikica njen brat, Belja narkoman. Znači, mogo si da ih na ruke izbrojiš. I te su vjerojatno duvali lepak. Bio je Mali Kiza, ne, bio je Mali Kiza, on je bio posle samom istrazi. Sad ne mogu sve da ih se setim, ali suma sumaru mogo si da ih izbrojiš na ruke. Pretežno su lepak, ne, metadoni, te gluposti, razbijali su se apoteke, mučkalo se ovako, onako, heroin je već ili kokain bio nešto... Nezamislivo u to vreme. U to vreme. E onda se javlja jedan momak, sa mnom išu u delenje, Aleksandar Marković Pokarac, koji će
gde zavrti vutru u Niš. To je jedan specifičan tip, ja ga mnogo volim. Išli smo od prvog do osmog razreda u školu. Pa se onda javljaju neke druge ekipe u gradu, tu se javlja Pelivan, pa se javlja Mitra, pa Anta, pa Pajci. Alto već nisu Durlanci, za Pajci je možda kažeš Aca, Pukarac je bio iz Durlana i Pajci. Ovo su neke ekipe sa Margera, tu već bliži centar grada. Da. Tako da, šta sam teo da ti kažem, Durlan kao Durlan i dan dana živi, neka smo ga zvali Bronx. Bronx, da, da. Bronx. Dan dana živi, živi na, na slavu, eto, pomenuli smo malo pre Nešu Keleša, Pecu, to su ljudi, vidiš, otvoriš danas novine, ovaj ubo ovoga, onaj ubo onoga, razumiješ. A kasnije sam ja služio to? Pucao, pucao ovoga. Znaš kako je se tučio bilo u Durlanu? Da bi se stekao respekt. Bilo je puno momaka koji su, ajde da ne budem vulgaran, ali to je prava reč, imali muda. E onda se snaga merila pesnicama. Skineš da, da, jaknu, idemo u park ili gde smo se zatekli, pobijemo, tu se ispesničimo, ja tebi ruku, danas te poštim, ti si jači i dalje smo drugovi. Idemo na piće i dalje se družimo, čak i ako imam problem ti si dužan da mi uzmeš u zaštitu. A šta je danas? Danas je najlakše izvaditi pištolj i ubiti nekog. Da, to nije, izbosti nožem. To je već, razumeš, to je bedno. Ne deli se tako pravda. I onda hoću da ti kažem, kad pogledaš, ako napraviš presjek iz ovog vremena, mada sam ja mlad otišao iz Niša, vrlo mlad, eto, to je taj neki duh, nemirni duh. Pa je, po, moj početak je bio kada sam služio u Nišu. Kasnije, meni je uvek vezano najbuti suveniri iz Niša, ja sam služio i dalje u Legiji sa Nišlijama. Znači, ne mogu da im kažem imena, znači, jedan mi je kao stari brat, ne mogu, teško mi da pomenem, razumiješ, jer ga nisam pitao i još je aktivan u Legiji. Znači, tako da pozdravljam ga ovom prilikom. Znači, legenda je, tako da sam ja vezan, onda dalje moje putovanja, kasnije je izlazak u civil, ja sam uvek srećao Nišlije. Znači, uvek su radili, da li u Italiji, da li u Nemačkoj, da li u Švajcarskoj, da li u, pa nešto u sam, drugim zemljama. Nešto sam Nišlija. Eto, svako voli svoj grad i treba da ga voli. Naravno. Ali Niš je nekako na mene ostavio, ostavio duboke oživke, razumiješ? Lepe i loše. A sve se to dešavalo u tom Nišu, razumiješ? Da. I kad dođemo u Niš, eno, na primjer, u Niš se ulazi od Najsa. Ja vozim, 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 vozim. I kad dođem na Najs, veruj mi, kad ugledam, kad prođem naplatnu lampu, i već idem prema Komrenu. Tu je, na primjer, bila slavna kafana Džerima. Kad si zatvoriš sve u Nišu, pričam ti u ono vreme, postojalo se dve kafane gde si mogao da dirinčiš noću. I to su kafane za incident. Šta se dešava? Svi ti momci, da ih ne nabrajam imenima sad. Da, da. Sa Niškog asfalta. Kad se sve to zatvori, zatvori se hotel park, to je bila muzika, zatvori se Dom mladih, Avlija smo je zvali. I onda šta ćeš, gde ćeš, imao si tri solucije. Znači, tri solucije si imao. Imao si železničku stanicu, restauraciju. Ona je radila cele noći, ali prepuna milicije i kad svi ovi, kad se sve to ispod zatvara, ovi krvom na železničku stanicu, tu se dirinči, tu su ekipe odavde sa Stambola, sa Palilule, Durlanci, lete plato i lete čaše. Zvalo se, lepo se živjelo. Piće, nije važno ko plaća. Ja se sećam, evo, kažem da, ti momente, je, da, momente, odemo u kafanu i sad nije važno da ti nemaš prebiveni dinar. Svi na 100 pare. Jedan broj, ima toliko. Dokle se pije, plaća se, dok se ima para, plaća se. E onda su počeli konobari da kako se kaže na srpskom efije, da se paze nas. Da, da. Onda se naručivalo, bez para. Pa na recku. Nema recka, počinje maltretiranje. Kaki, nema plaćanja. A ako ne doneseš, možda se desi da se ustane sa stola i da se ode direktno u kuhinju da se posluži. Znali su nas, razumeš?
Hoću da ti kažem, u to vreme je neki drugi zakon vladao. Sad ja danas kad pogledam ove mlade, ne mogu čak ni da, ne mogu sebe da pregledam ovako sa strane, svi su mi dragi. To su deca mojih prijatelja ili ljude koje znam. Imajući u vidu da sam ja vrlo mlad otišao iz Niša, sa željom da vidim taj svet, nisam ja došao u Francusku trbuhom za kruhom, nego eto tako. Avantura? Više od avanture. Može da kaže da je čak i više od avanture koja me skupo koštala, ali mislim kad bih se rodio ponovo, da bih isto uradio, samo bih možda dve, tri stvari iz toga. Izmenio, identičan život, isto tako i ja kažem. Veruj mi da ne bih poželao drugi život nego taj isti. Ponekad sednem kući, zapalim cigaretu i počnem da se vraćam, eto ti si me vratio sad u detinjstvo. Počnem da se vraćam pa da pravim, da svodim neki rezime sam sa sobom, razumeš. I ko što se sad smejem, toliko mi je drago, na primjer, da kad se setim nekih stvari, razumeš, kad bih nekom pričao, a ne znate, on bi rekao... Naučna fantastika, ne poveruju. Naučna fantastika, ne razumiješ. A sve se to desilo. Jer mlade generacije ne mogu da poveruju neke stvari danas. Ne mogu da poveruju jer su bombardovani sa toliko informacija sa tim Beogradom. Da ne mogu da shvate da postoji jedan grad Niš. Kao mladić. Da postoji ti ljudi u Nišu, da postoje, na primjer, ljudi u Rađevu, u Novom Sadu i da imaju neke sve priče. Jel ti znaš, na primjer, Ceri držao je kafe Laguna. Ispričat ću ti to posle, to umriš od svega. A da mi uzmemo sad situaciju kada su te prvi put priveli i Maricu. Pa ne, mene su prvi put priveli, Marica, kažem ti to kad se desilo sa tim da će se desi da bruji ništa, je malo kasnije, već sam imao tu negde 15-16 godina. A prvi put su me priveli... Da objasnimo o Marici, da ispričamo. Sad ću ti kažem jednu stvar. Objasniću ti za Maricu. Presek mog detinjstva. Naprimjer, ja sam bio dobar đak, išao sam u školu. I tu u Dunavu se otvorilo obdanište za decu. Mi smo se tu skupljali, razumeš, bilo nam je sve to interesantno. Zelena trava, tobogani, ljuljaške, lampioni. Posle su oni se to sjebali, razjebali, sve smo umili. Ali se to čuvalo, bio je čuvar koji je to čuvao, da ne bi drugi ulazili unutra, pravili lom. I gledaj šta se dešava, to je živa istina. Pecin brat, Borko, ja, na samom uglu obdaništa i još mnoga deca tu, razumeš, stojimo i zaustavlja se Marica. U Dormanu je tad, nekada su u bivšoj Jugoslaviji kvartove držali reone, određeni policajci, zaduženi za taj kvart. Tu je bio jedan policajac koji se zove Staniš i on je držao taj kvart. Zaustavlja se Marica iz čistog mira, znači ništa, eto tu stojimo. Otvaraju se vrata i sve nas skupljaju u Maricu i vodu sup. To je prvi put kad ću ja da pređem vrata supa, nisam ni znao gde se nalazi, dete sam. Da. I onda tu doživljavam enormnu torturu. Bila je razbivena neka piljara u Durlanu, to su radili stari mamupi. Ali mi, deca, mi smo se igrali tu, razumiješ, gore, dole, šta se imamo, možda 12-13 godina. Ispada da smo je mi razbili, veze nemam, ja prvi put čujem u supu kad sam primio. I onda... Maltretiranje kreće. Isleđuje me inspektor Dragan, inspektorka Jagoda, u 26A, to nikad neću da zaboravim. U jednoj maloj kancelariji s prozorom, znači maloletnik sam, to su inspektori za mlađu delikvenciju, za mlađe maloletnike. Zbunjen, postavljaju mi pitanja, ja ne znam o čemu se radi, pominjaju mi piljaru, veze nema. I onda počinje ono maltretiranje, jer tad je policija tukla. Prva serija... Prvo bije pa pita. Prva serija batina, druga serija batina. Odveli su nas negde oko 12, prolazi 1, prolazi 2, prolazi 3. I onda mi ovako daje papir i kaže... Otpiši. Ne, piši. Šta si radio? Kako, šta, gde, kažem ja, pojma nemela, onda ide serija batina. I tu se javlja... Revolt. Revolt i otpor. Bunt.
to je moj prvi ulazak u sukob sa zakonom. Ja čak i nisam to tad znao, ja sam znao što je milicija, vidim ih na ulici, ali stvarno nisam imao nikakve i odatle počinje... Mislio si da oni čuvaju pravdu? Pa kako da ti kažem, kad nema s nekim problema i znaš da su to milicajci, gardijan lape, kako se kaže, čuvari reda, onda ti jednostavno se ne paziš njih, znaš da si čist, da si... E, onda se to dešava tako i ja sam to mnogim prijateljima pričao, da se to možda nije desilo, tada. Možda ja nikad ne bi završio tako, veri mi. Verovatno bi doktorirao prava, bio nekde sudija ili nešto tako. Ne, ali pazi, kad ti neko preseče detinjstvo, to se desilo. E onda, po izlasku iz supa, aj što su me ono tukli u supu? Nego što ti kažem ti malo pa ja potičem iz porodice koja... Dođeš kući, oni opet mlati. E, onda sam došao kući pa sam duple te iste batine popio kod kuće. Zašto? Niko ti ne veruje, kao majko, nisam... Da, nisam ja tu radio. Zar ti dela bruka, sramotu, to se vreme znao i za sramotu, da, i za bruku, za misli. I onda je tu došlo do tek... I onda ja polako počinjem da se družim sa Durlancima, da ih jednog po jednog saznajem, upoznajem, da mi postaju prijatelji. Vrlo mlad si lazim u čaršiju dole u grad, tu počinjem da saznajem druge mangupe iz drugog kvarta, iz Palilule, sa Stambola, sa Margera. E sad, pitaš me za Durlan. Da se vratimo, kako je nastao Durlan? Sad ću ti kažem kako je nastao Durlan. Na radničko nasilje. U to vreme je bilo radničko nasilje, ali najveći mangupi u to vreme, Keleš, pričamo o Neši, da. Postojala je neka Brkina banda, taj Brka. To vodi, na primjer, iz 50-ih godina. Eto su ljudi koji su bili strah i trepet, oni su ta Brkina banda u kojoj je bio Keleš. Ali svi ti ljudi su živjeli na Crnom putu, kod železničke stanice, kod kolonije. Znam, gde su romski kafani tamo, gde su romska... Ne, kod mašinske industrije. Aha. Sad je to kao buvlja, ali tu se nalazio taj Crni put koji je slovio za... Zato se i zvao Crni put. Za ljude van zakona. Šta se dešava? Tu su bile radničke barake, to je staro vreme, 50-ih, 60-ih godina. Onda oni odlučuju da to sve sruše i u Durlanu se prave zgrade solidarnosti. I stavljaju ih sve u Durlan. I sve one koji su sa Crnog puta, kojima su srušili te barake, najedanput preseljavaju u Durlan. E, oni su ti koji su doneli to u Durlan, razumiš? Sa Crnog puta, jer se Crni put preselio u Durlan. I nastavio da živi kao i na Crnom putu. A šta se preselio, rekao sam ti malo, da. Pa svi ti likovi, da, razumeš, koji su slovili... Da, koji su slovili za, koji su slovili za, za žestoke momke. E sad me pitaš za tu Maricu. Pa vidi, u Nišu u to vreme postoje inspektor Baković. To je jedno čudovište od 2 metra, Crnogorac, veoma krupan. I kod njega se znalo. Kad uđeš u kancelariju, to znaju stariji mangupi, bile su tri držanje. Tri držanje. Na jednoj piše nasilništvo, zalepljen papir, na drugoj razbojništvo, na trećem tuča. I on je već znao sve nas. Milion puta su nas posle toga privozili. Odmah se znao, rasporede nas po kancelarijima, ko će koga da isleđuje, ne zoniš. I kad dođeš kod njega, on vrate te pita zašto si. I ti kažeš tuča. Da daj mi ono, ono još piše tuča. To je živa istina, pa će ti dođi. E, međutim, kako je došlo do toga? Imao sam jednu devojku Nišu. I... To je desilo se tu u Džoju, u kafiću Džoju. Sa njegovim sestrićem. Ja uopšte ne znam da je on sestrić Bakoviću, tom inspektoru. U to vreme ispred Džoja je bila uvek velika gužva. Masa ljudi stoji napred jer je kafić oko u dužini Duguljast, razumeš, tu su separeji, tu je šank i on se za čas napuni. A konobari, konobarice, služe i napolje, razumeš, jednostavno Dušanova ulica se preseče. Tu su bile neke žardinjere, a ja sam
imao, znaš ono crnu Al Caponku kapu, crnu, mornarsku kapu. Mornarsku. Al Caponku. I čekao sam devojku, treba se nađemo, ali velika je gužva, razumeš, stvarno je gužva. I taj momak koji je njegov sestrić, ja poima i nemam da mu je, da je on sestrić Baković. Počinje tu neko koškanje, kao momak, ne se guraš, pusti me da prođem. Do mene rukom u grudi. Tu nas nekako razdvoje. Da ne bi došlo u tuče. Se čekam ja moju devojku, jedno, drugo, treće, međutim ispada incident u kafiću. Jer ja sam mogu da uđem u kafić, znali su me svi. I ne znamo dakle se on stvori i počinje tu rasprava. E onda došlo do tuče, gde on izvuko deblji kraj. Došla je milicija, odvela me i onda me Baković saslušao. Znaš ti kog si tu, ovo ono počinje galama, on je imao taj, kako se kaže, tu narav, da urla, da te smrzne, razumiš? Da te zastraši. Da. Kažem, ne znam o čemu se radi, pa znaš ti da si mog se, kažem, ne znam. Aj, prošlo je tu i malo i više na zastrašivanje, pao je neki dlan i to sve, i onda sam dobio strogo zabranu da ne smem da ga pogledam. I kao za malar. Opet isti kafić, sutra dan, sutra već, opet on. I kad ti đavo ne daje mira, znaš ono, kad u tebi nešto ključa vri, to bio si u legi, znaš, da, je. Imao si prilike i u menzi, i na šetnji, da, na... Jednostavno, kad ti neko stane, i ne znam, samo sam čekao da dođe do te čarke, došle do čarke, ja mu razbijem nos pomalo. Dva nula u gostima. Mada sam bio upozoren. E, šta se dešava? Ajde, tu se stvori frka, ajde vamo, namo, pobegnem. I negde oko 11-12 krenem ka kući. Preko Jagodinskog mosta, Jagodin, Mala pa Durlan. U jednom momentu se zaustavlja tristača. I slič u panduri i pravac u kola. Tu su počeli da me biju, rekli su mi. Međutim, noć, vode me u sup, na drugi sprat i odmah me vežu za radijator. Da, čekam sutra smenu. Jedna ruka za radijator, jedna slobodna. Čekam sutra smenu za isleđivanje, znam šta je. Počela je koža da mi se ježi, znam kakav je ovaj. Znam šta mi je rekao dan samo pre toga, sad znači nema više urlanja, sad će da me znači sad je... Sad će palice da radi, lopat. Donesi. A on je izuzetno slovio za gadnog inspektora. Eto, to mogu da ti kažu svi momci u Nišu, da Baković pa ništavilo čoveka. I onda, kako se to desilo? Pomirio sam se sa sudbinom. Znam šta će da se desi. Znam da sam živ ušao, mora živi da izađem. Razumiš? Mada mi se koža ježi od onog što me čeka. Ujutru, negde pred zoru, možda je bilo pola šest, šest, tako, počinje radni dan. A ovako ti je tamo prijemnica panduri, u dva pandura, jedan divo noge na sto i čita večernje novosti. A drugi kuva kafu na onim rešovima. I sad žena koja čisti, vuče u sisivači kabu i ide od kancelarije do kancelarije, trese one piksle u sisava i dolazi do kancelarije preko puta mene. Počinje da usisava, otvara, kako se kaže, prozor, da bi se to malo izluftiralo, da bi ušao svež vazduh, ali sva vrata od kancelarije ostavlja otvorena. I ja ovako, kako se ne znam, gledam, i odmah mi je bio onaj klik kroz glavu. Odmah mi je pošlo kroz glavu, da ih izradim. I sve ovo, kažem, meni se, kažem, ide da u toalet, molim ti daj dođe, odveži me, moram da idem u toalet. Dođe pandura, odveza me, ajde. A kako je kancelarija, tu je odmah toalet. Sad sam ja ušao u toalet. I stao sam iza vrata i kažem, čekaj, ako se sad zadržim mnogo, glupo je da izađem, da se vratim, da kažem, ajde, ovaj će opet lijane, škljoc, Baković će da dođe u osam. Katastrofa.
otvorim vrata polako, žena koja čisti već dve kancelarije ispod, čuje se usisivač, a koliko me deli, pa metar. Otvorim vrata, pogledam, opet ista stvar, već te novine, i nekako uđem u Bakoviću u kancelariju. E sad, otvoren je prozor, tu je Sims. Onako uzbujen, zbunjen, ja se peljem na taj Sims, ali vidim da sam na drugom spratu. Razumiš? Znaš šta, sva brzina te nekako i taj stres. Adrenalin i od straha i od svega. I držim se ovako za Sims, za prozor. I sad gledam, brate, ovako, dobro. Kažem, ako skočim odavde, ja ću sad da se polomim, ako skočim na streju, i ona je betonska, ali dole rade lomarica. I ja nisam znao da pandur kunta dole, znaš, zima je, pustio je grejanje u maricu. Da, obično oni to spavaju. Da. A, što, za najveće čudo, sad ću da je, to ti nisam rekao. Ispred cupa je u to vreme dežurao pandur sa kalašnjikom. To su oni stari panduri. Veze nema sve danas. I sad kažem, evo je marica dole. Neću toliko da se ubijem ako skočim na maricu. I ono već, strah me vata pandurče, nove, ima tu 7-8 minuta zemlječe, razumiješ šta je. Da, Istek Karbaković, palice. Sve, sve mi je, i od ozgo, ciljam maricu i skočim na maricu. U jednom momentu je to bio jedan bao. To nikad neću da zaboravim, to sam milion puta pričao. Imao sam jednu koleđ jaknu, sećam se ko danas. I sad kako sam spljeskao onaj krov od marice, kako sam se ja slepio za krov, nekako sam se podigao i u jednom momentu se otvaraju, ja nemam pojma da je pandur dole, u marici. Brutalno vrata, zamisli kao da si ih nogom otvorio, čovječe, pao! I vidim, pada šapka. I vidim čoveka unezveren, ja mislim da sam mu život skratio, da. I ja mislim da je taj pandur dan danas pao. Dan danas. On je pogledao mene, ja sam pogledao njega, on je čovjek unezveren, a onaj što šeta ispred supa, to je milicajac Rade iz Vrežine, koji je išao sa mnom u školu, samo što se zaposlio u sup. Mnogo puta sam ga sreo, pa sad sam ga sreo kad sam bio liš. I uvijek mi kaže, brate, nisam znao šta da radim. I on je ostao u ropaci, to znaš ti kad skočiš... Šok za njih. Pa šok za njih, strah. Ti kad skočiš, ne strah. Nisam pripremljen za to. To je zora. Čuješ samo gugutke, sviće jutro, sve je mirno, mali je to grad, nije to Pariz, da. Pa počinje od pola pet sirene, sviranje, ludnica. To je toliko jako puklo da oni nisu znali šta je čoveč. E, kad sam, i sad, ovamo je Cafe Bolero, a ovamo je drugi izlaz na glavnu ulicu, na Pobedinu, to je na samom ćošku je Koštana. Prodavnice cipa. Samo smo se pogledali. On u mene neuzvereno, ja onako uzbunjen, nisam znao da ima neku gumaricu. Ali pazi, to je scena. On štrika, sav izbezumljen prema kafeu Bolero, znači tu je sup, on ostavlja sup, šapka. Znači jedan na drugu stranu, a ti ja na drugu. A ja skačem sa one zgužvane marice i štrikam prema Koštani. I pobegao sam. I sad se krenim kod drugu stan, dolazi druga, donosi Narodne novine. Stavlja ih ispred mene. Na naslovnim stranama. Na naslovnim stranama, to je dugo vremena se to vuklo po Nišu, jer to skočiti iz drugog sprata. E, onda su me posle mjesec dana uhvatili, ali ja sam pregovarao sam. Pa je bilo uspešno sa njima? Pa! Jesi držali reč? I ova, pa dok sam bio sa advokatom i nekako branio me je tad Vladimir Domaset, advokat. Vlada Domaset me branio. I onda sam, zbog, jer mene su zatvorili Nišu za skoro 27 krivičnih dela. Od svega toga neka su bili samo pet. To su sve razbojništa, tuče, razumiješ. Znači, a ostalo su mi sve što nisu mogli da natovare, nekom natovarili su meni. Znači sastavljeno. Tako da sam ja iz supa odveden po drugi put u istražni zatvor, ali ovog puta sa 27 krivičnih dela, od toga su možda samo pet bili moji.
I to su me uhapsili. Ne, nisu me uhapsili, nego kako se dešava. Kada sam ja pobegao, ja ih zovem telefon. I tražim da razgovaram sa Draganom inspektorom, jer on je bio zadužen za mene za maloletničku delikvenciju. Kao inspektor. Tad su maloletnike obrađivali inspektori, svako je imao svog maloletnika. Znao ga je u prste, znao je kad govori istinu, znao je kad laže, znao je da li jeste ili nije. Znači, u to vreme inspektori su znali svoje maloletnike u dušu. Meni se dešavalo da me odvedu suke da kažu ovo. Odmah ga pusti. Posle dve reči, ili je znao da nisam. Da, da nisi to uradio. Ne, nego su cenili, razumeš, oni su kod nas cenili to jesi ili nisi. I iskrenost. Da, da. Razumeš? E, onda... To su ta bila vremena. Da, ta vremena. Posle tih pregovora, ja odlazim kod vlade, još mu je bio otac živ Siniša Domazeta. I ja mu kažem šta se sve desi, on kaže ništa, ja sam mogu da budem tu. I onda odatle, prenoćio sam ja te noći u SUP, otišao sam ja sa advokatom u SUP. Uzeli su izjavu jedno, drugo, treće, četvrto, znao sam šta će da se desi, prenoćio sam tu noć u SUP, ali opet, znaš, onog čoveka uvarate, razumiješ, ajde će da me pusti. Tad su bile one stare IMT manice, ako se sjećaš, bile su rupe sa strane. Da. Za vazdu. A drvene one kao klupice. I ja u maricu i sad pali se marica, vidim pandur nosi zapisnik. I sve me kao dupe laže da će da me vode kod sudije za prekršaj. Međutim, vožnja od SUP-a do sudije za prekršaj traje svega 5 minuta, jer je ona u glavnoj opštini. Sad su ih izmestili tamo kod dispanzera, sad su tamo svoji. A sve je bilo dole u prizemlju. Međutim, ja vidim Marica vozi. Stihli bismo do sve. I onda se podižem, gledam kroz rupe za vazduh, polako. I sad, znaš kako se kreće auto, tebi se ne vidi cela slika, nego su sve slike sečane, znaš. Da. I gledam otvor, stari istražni zatvor u sudu, sad su to pretvoreni u kancelariju. I vidim da Marica ulazi u propust. Vidim ona ista vrata. Tako da sam tada suđen za sve to 24 meseca. Izdržao sve? Posle je Domazet, vidi, suđen sam 24 meseca. 8 meseci sam proveo u istražni zatvor. Vladimir Domazet, tad je postojao Vrhovni sud u Beogradu. Nije kao danas, sad ono anglosaksonsko pravo i to sve. Da. Uputi žalbu na 17 lista. I meni skrati kaznu na 10 meseci i uračuna mi se provedeno vreme u istrazi. U istrazi. Tako da sam za sve to dobio. Kakav istražni zatvor? Stari istražni zatvor. Ja sam generacija, ako si čuo, kad je pokušano bekstvo. Takozvani rudari. Možda. Nisi čuo za to. Ja prvi put kad sam otišao, kada su me prvi put uhapsili, ja sam im pljunuo sudio na sudu. Ali izuzetno me je volala. Žena bila. I to iz Rijeke. Hrvatica. Ali pazi šta se dešava. Prvo me je pozvala na razgovor, na saslušanje za neko razbojništvo, za tuču, ne znam šta je bilo. I ja onako, beše leto, otišao sam i odmah je počela svađa u kancelariji. Odmah, ali odmah. Ništa, pustila me i samo je čekala da napravim sledeće krivično delo. Napravio sam ga, policija, istražni zatvor. Istražni sudija za maloletnike mi je bio Cvetko Knježević. Cvetko Knježević. A glavni sudija za maloletnike, ja sam plakao posle kad je umrla. Umrla je od raka dojke, veruj mi. Milesa Vuković. Milesa Vuković. Znači, štitila te? Ne, ne, mi smo prvo ušli u strašnu svađu. I na suđenju, šta se dešava? Prvi put kad sam otišao u zatvor, ja prvi put dolazim i to nikad neću da zaboravim.
Digli su me u 6 sati ujutru, pokojna baba mi je bila živa. Ništa, samo su me odveli do SUP-a, glavni onaj etap, potpisao, ajde, direktno istražni. Ja kad sam prvi put ušao u istražni, odveli su mu sobu 9, to je okrugla soba. Ne, 12. 12. Ne, 12, da. Do nje je, kako se kaže, mini ambulanta i ja sad, ne znam šta ću ja ovde, imao sam jedan Texas jaknu Levis sa onim krznom, neke cigare, otvara se vrata, otvaraju se vrata, otvara komandir Čaki me doveo, ja mislim, Čaki, da. Komandir Čaki do sobe, otvaraju se vrata, to je rana zora, i sad ja ne znam šta se dešava u istražnom, tek vidim svi skaču, to su oni stari vojnički kreveti na dva sprata. Svi skaču s kreveta i staju pored kreveta. A bila je klupa, bio je 102 klupe. I brodski patos premazan u onu krem boju, razumiješ? Ja sam seo ovako i prepoznao da u devetku je bio Taki, muž od Miščeka, Taki taksista. A on se družio, on je stari mangupisto. I znao me iz Švajcarije, znao me iz Mačka. I ja onako, razumiješ, još ga nisam vidio. Još ga nisam bio. Bio je jedan momak iz Pirota, Aleksandar Ranđelović je rok, nije imao dva prsta. Otac dete razvedenih roditelja, samo što je izašao iz Kruševca, iz popravnog doma, pa napravi krađu u Pirot i uhapse ga. Otac mu je živo u Nemačku, dugo godina, i onda ga je povukao, on je dan danas u Nemačkoj. A šta sam tela ti kažem? Palim cigareta ovako, pogledam šta je ovo, kažem, lebat ti. I sad vam kako pušim, ništa mi nije jasno, maloletnik sam. Gde sam, kažem, ja ovo došao? A Taki prilazi, kaže mi, dobro, došao u klub, ja pogledam Taki. I onda sam ja, tad se šetalo od zida do zida, pomere se klupe pa se šeta, razumeš? E, eto šta se desilo, na primjer. I tad kad sam došao u zatvor, ja sam odmah sebi našao prijatelja, onda mi je Taki, pusti u šetnju, pomerimo klupu, ja mi kaže, ovde vladaju ova pravila, šetamo, ponašat ćeš se ovako, nemoj da se penješ. Tad su mnogo drali zbog penjanja na prozor, razumiš? Pa razgovaraš sa saučesnikom ako je onaj u peticu, razumiš? Zajednička dela. Da, nemoj da se penješ na prozor, a Sreta Mikarić je u peticu. Lule pokojni u četvorku, pokojni Matevča u šesticu, Toma Ludak u devetku,